Ljudi, koliko je ovo ukusno. Ja ne mogu da vam opišem. Kada sam videla recept kao grčki jogurt, med, orašasti plodovi, crna čokolada, pomislila sam, zvuči okej, ali možda će biti nekako previše običnog ukusa. Kako mi ne bi bilo kiselo, ja sam dodala malo žutog šećera i ekstrakta vanile. To nije obavezno, naravno ne morate. Ovaj recept je takav da je vrlo fleksibilan i sve je na vama. Grčki jogurt, med, promešate, razmažete po posudi koje možete staviti u zamrzivač i preko toga ide voće po želji, orašasti plodovi po želji i čokolada. Količinu grčkog jogurta sami određujete, zavisi od toga kakvu posudu imate i koliko vam je veliki zamrzivač. Moj savjet vam je da ne bude previše debelo, jer onda bude baš ledeno, a da ne bude ni previše tanko, zato što ona malo se lomi i nije baš jednostavno da se jede, a i prosto da ne preuzmu ukus svi ovi sastojci od gore. Što se tiče orahića, i njih takođe možete staviti koje volite. Ja preferiram lešnik, indijski orah i stavim šta sve imam u kući. Po receptu ide samo crna čokolada, ali ja da bih napravila malo zanimljivije i slađe sam stavila i menaž i crn. Ostavite u zamrzivač da se ohladi i to je to spremanje. A ukus je stvarno savršen sklop. I hladno, i čokoladno, i hranljivo, a nije teško zato što nema jaja ni mleka. Tako da meni savršeno odgovara za ove vrele dane. Obavezno javite kad budete pravili kako se vama dopalo. Bye!